Pozdrav ljudi, evo jedna interesantna tema, znači laganje kod djece. Sin mi je totalno ovisan o Panini kartama, od nogometa i prošli tjedan sam stvarno im toliko puno karata kao kupila, novine, sve, znači potrošila sam ja mislim 100 eura samo za te gluposti. I danas on meni veli ide van i ja ga uhvatim u laži. On je uzeo novce iz svoje kase i htio još kupiti više karata. I ja sam došla do njega, velim, rekao šta si htio, i on meni tu prizna. Rekao slušaj me, rekao nemoj me lagat, rekao ako želiš kupiti karte reci mi, mama će ti dati nešto novaca, kupi si karte, ali rekao nemoj me lagat. I nije prošlo par minuta, ja mu dala 10 eura, rekao kupi 6 paketića, 9 eura rekao košta i euro mi vrati, rekao 3 za tebe, 3 za Seku. I dobro, otišao je on i vrati se sa nekakvom velikom kutijom i piše na tome, ne znam, nije pisala cijena, ja njega pitam koliko si to platio. I sad kaže on meni 4,5 eura. Sad ja pogledam na internet, samo jedna košta 9 eura, znači ja sam mu samo 10 dala. Znači on je morao uzeti još 10 eura iz svoje kasice da to mora platiti, znači za 2 paketića 18 eura. Ja njega pitam, rekao sine koliko si ovo platio, a on mene gleda u oči i laže. I kaže mama ne znam. Rekao kako ne znaš, koliko si ovo platio? Ne znam. Ja kažem, rekao sad sam ja gledala na internetu, košta 9 eura, ti kažeš 4,5. Ne znam koliko sam platio. I ništa, ja pogledam u džepove, vidim da je uzeo opet novce iz kasice i samo sam mu na kraju rekla sine, nikad te rekao neću kazniti za istinu, ali rekao kad me lažeš, tu ću te kazniti. Znači, dragi moji ljudi, ja sam pokupila sve karte, pokupila sam one novine od Paninija i za cijeli tjedan nema niti gledanja televizije, niti karata više. Od idućeg tjedna sam rekla, pošto on jednostavno sebe nema više pod kontrolom, bit će po tjednu maksimalno 3 paketića karata. Dragi moji, mene ovo stvarno povrijedilo jer ja sam jedna osoba koja nit se dere, nit se svađa. Stvarno jednostavno volim da se sa mnom iskreno komunicira. On je sada izašao van, ljut, kaže ne zna kad će doći. Ja sam sada rekao do 18 sati ako te nema kući, rekao produžujemo sa Panini kartama. Znači morate ih naučiti da se laž kažnjava, a bolje biti iskren, iako možda nekad mi mame budemo pametovati, već sam skoro više ne znam ni pričati, ali znate, iako ćemo pametovati, ali biti iskren je sve.